Suboticu zapravo dolazim sa jedne mini turneje po Hrvatskoj. A moram da priznam, ja kako god gostujemo tamo, nije mi ni malo prijatno, jer tokom 90-ih, znate već celu priču, ali moja porodica, mi smo izgubili kuću tamo i uticala je dosta na celu porodicu. Moj otac, ono, otad više i ne igram poker. Šalim se, naravno. I zapravo meni su stariji pričali jako lepe stvari o Hrvatskoj. Moj stariji brat je bio u Zagrebu još kao student na razmeni zarobljenika. Znaš, ono, nedelju, tamo li si imaš slobodan dan, onda ti mama, ajmo na groblje. Evo je, Berti, babi se ide. Pa babi se ide, ne ide se meni. Ali moraš ih voziti, znaš. I obično, kad dođeš na grob, znaš, obično, svi ste tužni. I onda obično neko postavi pita, kad je ona umrla? Šta kad, evo, piše ti ovdje? 1909. je umrla njegova. Ni baba je se ne sjeća, razumeš? A i ta što leži, kaže, ko su sad ovi jebote, sunce? Sedim ja nešto, otišao sam kod babi i dede i sedim u jednoj sobi i nešto radim na kompjuteru. Dobro, gledam porniće, nisam došao da lažem ovde. A u drugoj sobi baba gleda televiziju, u drugoj sobi bi bilo jako glupo da je u istoj sobi. Babi, meni je sve jedno. I u jednom trenutku baba počne da viče, Srđa, dođi da vidiš ovo, molim te. Ja rekao, ne mogu, baba, radim nešto sobi. Za posao. Kaže, dođi da vidiš ovo, neki crnac tuče onog pevača Bajegu. Rekao, šta? Dođi da vidiš, crnac ubi Bajegu od batine. Ja dođem, a na RTS-u Rocky 1 film. Ako vozi veliki auto, sigurno mu je mali, ako vozi mali auto, sigurno mu je veliki. Ja vozim biciklo. Gdje se ja to uglavnom? Uglavnom, tu su malo kiksali. Jer svi znamo da crnci voze velika auta. Svi znamo da Japanci voze mala auta. Pa da li onda po toj logici muslimani samo voze kabriolete? Završio sam raspravu sa njom i ulazim na Facebook da napišem status o tome kako sam odbranio svoje ateističke ideale, da napišem kao ja sam ateista, nema Boga, 666666. I u tom trenutku mi dolazi cura ona i kaže šta ćeš mi kupiti za Valentinovo. E, rekao ja, mi muslimani to ne slavimo. Vi žene, vi se predugo zadržavate u WC-ovima. Istina, jer mi se peremo. A moj, svaki je prestup, ne znaš. Ako ga nekad pitaš, kao pa si malo stuširao, znaš, kao ne, ne treba, idem sutra na bazen. Ili je to, jel ti kaže nešto kao, znaš, ja neću tuširati zbog toga što ja se perem u dijelovima, a? Rekao, dobro, ako je već u dijelovima, da mi reci koji si dio večeras odabrao da znaš šta ću dirnut. Veli, znaš ti, stari moj, da ćeš ti moć za jedno 10 godina s pomoću mobitela, s bilo koje strane svijeta, ti ćeš moć doma uključiti mikrovalnu, moćeš promijeniti program na radiju, na televizoru, moćeš uključiti grijanje, hlađenje, moćeš spustiti garažna vrata, sve ćeš to moć da pravi za jedno 10 godina s pomoću mobitela s bilo koje strane svijeta. Ja ga gledam i ne mogu vjerovati, jebote. Rekao, sti normalan, jebote. Ajme, recu, potre, sti idiot, jebote. Za 10 godina. Pa to mogu već danas, jebote. Evo, pogledaj. Koji kretan, stvarno kretan, jebote. I evo, gledaj ovako. Evo, ja to mogu već danas. Ej, stara, ja sam, jebote. Ajde, uključi grijanje gore u stanu, jebote. Ajde, hvala ti puno, bog. Šta nije? Ne moramo
obožavam našu policiju, super mi njihova učinkovitost, znači ono koliko su ono efektivni i to. Znači ono, recimo, kada ono gledate na ovoj televiziji, kada je neki bio portparol, i ono dođe, kaže, pretragom stana, tog i tog, pronađena je tolika količina droge, toliko komada oružja streljiva, tolika količina novca i digitalna vaga. Rekao, jebote, imam i ja digitalnu vagu, ono. Nisam ni znao da je to ilegalno.